Drage vage, dobrodošli u narednih mesec dana. Porukice za vas su sledeće. Imate kartu petica štapova koja vrlo često govori o nekim konfliktima, o sukobu mišljenja, o borbi za poboljšanje svog života ili neke životne sfere. I imate velike šanse da vaša borba da dobar rezultat, da ostvarite neki uspeh, pre svega materijalne, ali takođe i emocionalne prirode. Sledeća porukica je četvorka novčića. Ona govori o našoj stabilnosti, sigurnosti, finansijskoj i pre svega, našoj zoni udobnosti. E sad, vaše financije će vas dovesti do neke pobede, takođe izborit ćete se za taj neki veliki uspeh i sreće koje imate, pre svega na materijalnom planu. Imate ovako vrednoću, strpljivost i spremni ste da vredno i uporno radite na, da kažem, i povećanju tog nekog uspeha i taj neki uspeh koji vi sad budete postigli, želit ćete da on postane vaša neka normala, da on postane vaša svakodnevnica, da najbolje iskoristite sada te neke sretne prilike i okolnosti. Također i te neka vaša borba koju ste već uložili, znači borba, napor, sve ono što mi ulažemo da postignemo nešto, znači taj vaš trud koji je već uložen, koji vam donosi neki uspeh, vi sad taj uspeh koristite kao svoju novu normalu, radite na održavanju istog, tako da taj vaš uspeh nema one fluktuacije i ne bude samo ono kao je danas sam uspešan, sutra nisam, ne, ovaj uspeh ostaje tu trajno za vas. Zato što vi vredno radite upravo na očuvanju svega onog što ste postigli, što je dobro i lepo. Imate veliko obilje neko koje sada postaje prisutno u vašem životu. Također žene generalno koje su vam bitne, iz nekog razloga bivaju aktuelne, znači bavljenje sa njima, bilo da je ovo drugarica, član porodice i slično, saradnja sa njima vam donosi uspeh neki također. I imate kartu sunce koja govori o ispunjenju želja, o velikoj jasnoći, velikoj energiji koja je prisutna. Definitivno uspeh koji ćete postići je uspeh koji se ne dešava često. Ovo će biti nešto zaista vredno pamćenja, što se kaže, i radit ćete uporno na tome. Čak ćete imati priliku da neke stvari vrlo jasno uvidite, te neke stvari su u stvari potencijalni problemi koje ćete znati kako da prevaziđete i kako da ne upadnete u te probleme. Znači, ovo je situacija kad ne dajemo oružje našem neprijatelju, znači kada čuvamo svoja leđa, kada znamo da zaštitimo svoje interese. Sljedeća porukica je, kaže da imate sposobnosti svoje koje koristite na najbolji mogući način, sve svoje resurse vi koristite na najbolji mogući način sad u ovom periodu. Imate i veliku hrabrost. Hrabrost, volju i upornost. Znate šta da... kada je pravo vreme za nešto? Jer s ovom kartom osoba vrlo često odlazi pre kraja, pre epiloga. A vi znate kada je pravo vreme da se ona ode iz neke situacije, iz neke relacije, kada negde treba da se ostane ipak do kraja. Znači, ovdje je velika mudrost koja je na delu, bukvalno velika mudrost koju vi posjedujete i znate kad je vrijeme da se ode, kad je vrijeme da se ipak ostane do kraja. Jel znate kako da šta je to što najbolje štiti vaš neki interes, vaš neki uspeh, vašu neku dobrobit? Vrlo, vrlo vam je to jasno. Imate ispunjenje neke želje. Rast, razvoj i napredak na više životnih polja također. Generalno ulazite u neki baš lep period. Mislim da ste možda tu već neko vrijeme, ali svakako ovi dani i nedelje koje dolaze vam donose stvarno neki uspeh. Lep materijalni uspeh pre svega, imat će tu neki novac, bavljenje tim nekim novcem, što ćete vrlo uspešno nešto obaviti. Ovo su ili finansijske neke transakcije koje ćete vi raditi, ili neko uspešno bavljenje novcem, svojim financijama, svojom imovinom generalno. Što se ljubavi kao ljubavi tiče, ovako, negde možda nije toliko bitan fokus pažnje na ljubavi, osim što je ljubav samo deo vašeg
vašeg uspeha koji vi postižete sada. I negde ste sebi sada jako bitni i važni i vaši neki lični interesi su vam ovako i važni i štitite ih stvarno na najbolji mogući način. Takođe, neke predrasude sada rušite vi sami kod sebe. Možda čak i kod drugih. Kroz vaš primer, neki, dosta ljudi sada uzima vas kao primer. Ali pozitiv je dobar primer. Znači, eto, može i ta osoba to tako. Ili ta osoba je uspela nešto da izvede, iako se činilo da to možda ne može, ili iako to nije bilo ni malo lako, ali eto, osoba je nešto uspela. Tako da vas koriste za primer. Zaista velike, imate sposobnosti, imate veliku i jaku intuiciju koja sada radi u vaš korist. Takođe, sve te neke vaše darove od vašeg intelekta, od vašeg obrazovanja, od vašeg iskustva, znači bukvalno svi vaši talenti koje posjedujete, sada mogu jako dobro da rade za vas, zato što sada znate kako da ih jako dobro iskoristite, ako niste znali ranije. U svakom slučaju koristite dobro svoje talente, sposobnosti i resurse koje imate, takođe i materijalne vaše resurse i prijateljstva i bukvalno iskustvo, sve ono što imate, što je vaš resurs, vas vodi ka nekom velikom ostvarenju vašeg cilja i ispunjenju neke velike vaše želje. Sad, taj uspeh ovdje nije ono kao uspeli ste, dobili ste medalju i sad živite na lovorikama. Ne, ovdje vi nastavljate dalje da radite vrijedno. Prvo da biste taj vaš uspeh očuvali, a drugo, da je taj neki zamajac koji ste dobili, znači kroz tu neku vašu svakodnevnicu, kroz te neke prilike, kroz to neko postignuće, taj zamajac, taj to energija ta koja je počela da teče u tom nekom dobrom kreativnom smeru, vi nastavljate dalje, vredno radite svakodnevno, bukvalno radite vredno da održite to postignuće neko bitno koje ste ostvarili do sada. Tako da eto. Ovako, što se tiče ljubavi i specifične možda porukice, ovdje je dobra prilika ako ste žena, neki crnomaljast onako muškarac može da obrati sad malo više pažnje na vas i da vam onako izrazi svoju naklonost. Sad na vama je da odlučite da li će to da vam prija ili vam ne prija. Mislim, naravno može biti i neko svetliji, ali ovako meni deluje kao da je barem smeđokos. Tako da, eto. Toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste ogledali video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.